komentare sa poštovi sam. Ajmo ti, ljudi, samo sekund. Tako je, ljudi, Danka priča, ona koju govarate i na koju ste mnogi ljubomorne. Sram vas bilo. Nisam samo čula Ivana, izvini, ako možete me pomenuti, pošto nisam čula... Optužili su te za sedenje neko u krilu, to tačno? Meni, da. Kod Bojane. Pa nisam sedela kod Bojane u krilu, nego kada je bilo gulaš i ono sve, nije imalo mesta. I sela smo po pola na jedno. Imalo je mesta tamo gde je ona. Nije imalo mesta. Nemoj Bojana, meni ubacuš reči. Brate, lažu. Nije imalo mesta, samo smo podelile stolicu i to je to. Inače smo mi jako dobre, Bojana zna da ja nisam... Dobro, to ni dokazuje da se sedni, da se ne sedni, da se otako nebitno čini. To mi je to. Anđele, sad im to kažela. Hvala, Danka. Meni je drago, Ivana, da je došla na moja. Ja sam pre mesec dana rekao što sam rekao. Rekao sam da se Bojana i Anđela muvaju. Mene je tu Bojana napuštila, govorila mi kako ja ljubomorišem, ali na kraju je došla na moje. Ja sam i pre mesec dana vidio tu neku hemiju između njih dve kad su spavale u krevetu, kada je Marko ono vidio pa mi je rekao što on ima da vrame odnos sa predsjednikom, kako ono radi išto što i ja. I tekako ja vidim tu nešto, gradi se neka ozbiljna emocija. Mislim da Anđela jednostavno se plaši da se autuje, plaši se da prizna emocije prema Bojani, zato što ipak ovo je Balkan. Roditelji su je patrijarhalni, nekako mislim da roditelji to ne bi njeni podneli i nekako zato ne prizne. Bojanu to nervira i zato Bojana ovako reaguje kako reaguje i zato dolazi do ovakvih svađa. Tebe reaguje zato što Anđela ne može da prizna. Mene ne interesuje, druže, ste vi normalni. I tekako tebe interesuje, da ti ne interesuje, ne bi bila, ne bi si ljubila ispod pokrivača sa njom. Ja se ne ljubim ispod pokrivača, možete da znam. Ne bi spavala sa njom i ne bi se svađala svaki dan. Tako da tekako tu ima svačega i tekako će da priznaju vremenom sve, jer neće moći da jednostavno potiskuju emocije i da lažu i nas i narod. Dobro, pa gledali ljudi noćas. Baš to. Hvala. Gde mi je Vanja iz Železnika? Vanja. Znala sam. Ajde, Vanja. Uvek najgore teme, ja moram. Najgore? Kako? Tu ti je drugarica sad da te odbrani. Imaš dve... Ne treba, hvala. Imaš dve teške artiljerije sada. Druga, drugarica hoće da me aktivira. Da, šalim se. Šalim se ja. Šta se to desilo sa tobom, tačnije ja znam što se desilo, ti, Matora i Anita,